Niti mi se lajvuje, niti mi se snima, niti mi se išta radi, jer iskreno teško mi je što mi nema kanala, što je ugašen, što verovatno ga neće ni biti, neću moći da ga vratim, teško mi je, nije mi za jedno, iskreno da budem. Ali ne verujem da ću da odustane, ne verujem da ću stanem, verujem da ću sada nastaviti još da gazim, neću ovo oprostiti i verujte mi da ću vratiti udarac. Samo eto, sam je malo teško, sad sam malo ono potrešen, ali čim se povratim nastavljamo jako i eto.